O moj Bože, danas je prvi dan škole, to je to. To je to, letnji raspust je gotov. Tako brzo. Tako da, Bonja, jesi li se probudila? Bonja, zašto me ranije nisi probudila? Tako, moram da probudim ostale. Jano, hajde probudi se. Kako da izaberem manikir koji će mi sigurno odgovarati? Beli, ružičasti ili možda tamni? O, znam, dragi moji, vi mi možete pomoći. Preuzmite moju novu igricu Dijanin grad i eksperimentišite sa mojim noktima u salonu lepote. Podelite šta ste izabrali i recite nam koja je vaša omiljena boja. Link do igrice je u opisu. Dijana! Halo, Dijana, zamolila sam te da me ne budiš tako rano. Jano, kako misliš da te ne budim tako rano? Jesi li ti dobro? Danas je prvi dan škole. Ustani, požuri, probudi Ljalju. Moramo danas biti zvezde. Dijana, ne pričaj tako glasno. U redu, razumela sam. Letnji raspust je gotov, u redu. Probudit ću Ljalju. Ej, Jano, rekla sam ti da me ne budiš pre 12, spavaću do kasno, znaš. Ljalja, zašto galamiš, zašto si ljuta danas? I ja volim dugo da spavam, treba da se spremimo, danas moramo da budemo zvezde. Danas je 1. septembra, prvi dan škole, Ljalja, škola, škola, ne zaboravi. Mrzim 1. septembar, dobro, izdržat ću još ovu poslednju godinu. Aj. Pa, Dijana, jesi li spremna za školsku godinu u novoj školi? O, Ljalja, pod hitno ti treba make-up, izgledaš loše. Dođe, vole, zaboravila sam nokte da nalakiram. Okej. Lepotice! Vreme je. Bilo bi im bolje da mi kažu da mi suknja nije prekratka. Ljuta sam jako. Pa, devojke, jeste li spremne da krenemo u novu školu? O, moj Bože, idemo u novu školu. Ljalja, zar se nisi naspavala? Što si tako ljuta? Pa, devojke, poželimo jedna drugoj da nemamo loše, već samo dobre nastavnike u novoj školi. Hajdemo! Hajdemo! Stanite! A gde je Nastja? Nastja! Nastja! Jano, jesi li je zvala? Hoće, vole, zaboravila sam. Jano, bolje bi bilo da si mene zaboravila da pozoveš. Ljalja, smiri se! Ljalja, smiri se! Naravno, Nastja spava kao i obično. Nastja, zakasnit ćeš u školu. Juče si govorila da ćeš ustati pre svih. Devojke, baš me briga šta sam vam rekla. Preskočit ću 1. dan. Šta? Nastja, ako ne ustaneš odmah i ne obučeš se, nećeš ići u našu novu školu. U redu, u redu. Dajte mi minut, evo. Nastja, imaš pola minute. Požuri! Prestanite da se derete. E tako, moram da idem u tu školu. Da, moram da idem u istu školu sa Dijanom. Šta? Moraju me prihvatiti, učinit ću sve da me prihvate. Kako misliš zašto? Košarkaši tamo treniraju, zar ne razumeš? Pa ako se ne budem zabavljala sa košarkašem, zabavljaću se sa fudbalerom. U redu, to je to. Devojke, hajdemo, požurimo, zakasnit ćemo, doći ćemo poslednje. Nastja, ti si kriva, uspavala si se. Smirite se, devojke, imamo vremena, mi smo navijačice i ne treba da dođemo prvo u školu. Devojke, prestanite se svađate, hajdemo u školu. Zelena! Šta? Šta ona ovde radi? Dijana, molim te, povedi me u školu. Povedi mene u novu školu, molim te.
Zelena, to nije moguće. Kamp je zatvoren i nema potrebe da stojiš ispred moje kapije. Zelena, dosta nam je tebe. Šta radiš ovde? Mislila sam da su te roditelji ostavili. A ne želim da idem u drugu školu. Želim da idem u vašu školu, molim te. Povedi me u tvoju školu, bit ću šta god da želite. Špioniraću za vas, radit ću sve što budete htele. Molim vas, povedite me. U redu, Zelena, ali ako budeš išla u našu školu, sve će biti po našim pravilima. Okej? Ok. Ulazi. Dijana, zašto si je pozvala? Nastaće haos. Devojke, ne brinite, smislit ću nešto za Zelenu u novoj školi. Da, bit će zabavno sa Zelenom u novoj školi. Devojke, pomerite se, sešću sa vama. Zelena, molim te, lepo se ponašaj. Patrek, dođi ovamo. Nadam se da nećeš gledati druge devojke u novoj školi. Naravno da neću, Gigi. Biću samo s tobom. Slušaj, prestani da ih gledaš. Maruška, ići ćemo u novu školu sa Dijanom. To je baš super. Da, ali najvažnije je da Dijana ne bude previše nadmena. Čija je ovo škola? Ja mislim da je Dijanina. Mislim da je kupila jer nije htjela se razviti navijačica. Pa ako je ovo Dijanina škola, možemo da radimo ovdje što želimo. Kukavice, nama mislim da će ti Dijana dozvoliti da praviš nered. Ljudi, najvažnije je da nam bude cool ovdje i košarkaši su završili škole prošle godine, neće biti ovdje. Odlično! To, sad će sve nove devojke u školi da budu naše! Maruška, ili ima ovdje interneta? Nemam pojma. Kukavice, šta? Šta sam ja to čula? Sanjaš o novim devojkama? Momci, smirite se, mi vas posmatramo. Dođe, velo, zašto ih je Dijana povela u novu školu? Polako! Ko tu dolazi? Pa, Maks, kako ti se dopada nova škola? Okej. Vidim da su luzeri prvi stigli u školu. Pa, luzeri, jeste li srećni što ćete ići u Dijaninu školu? Šta? Košarkači su ovde? Dođavalo, oni me prosto izluđuju, mislila sam da su završili školu prošle godine. Šta ste rekli? Odlazite odavde. Idete na fakultet. Momci, sad više nismo najbolji ovde i oni su stigli. O, probasti, tako ljudi, ovdje ćemo da provodimo vreme. Da, probasti, ovdje sada naše mesto. Da, luzeri su se već tresu tamo. Momci, šta mislite, su li lepe devojke u ovoj školi? Probasti, ti samo misliš o devojkama u školi. Momci, evo navijačica. Ćao, momci! Ćao, devojke! O, moje bebo je najlepše kao i uvek. I naše su isto. Dođe, vola Maruška, daj mi bombonu. I meni. Mama mi je rekla da ih ne delim. Dođe, vola Maruška, nisi više mala. Zašto mama mora da ti kaže šta da radiš? Maruška, odrasla si. Jer moja mama ne kupuje bombone za celu školu, već samo za mene, za svoju voljenu ćerku. Navijačice su stigle. Divne su kao i uvek. Ja ću Dini pokloniti Čupa Čups. Momci, i mi smo divne. Ne samo navijačice. Zelena. Šta ona radi ovde? I ona je došla sa navijačicama. E pa, momci, dobrodošli u novu školu. Biće zabavno ovde. Ovo će da bude najbolja škola u našem životu. Košarkaši, čao. Zelena, zar nisi razumela? Odlazi. Zelena, hajdemo. Vidiš, oni imaju momke, a mi smo slobodne. Zelena! Šta ti radiš ovde? Kako si došla ovde? Devojke, možete da zamislite, Zelena je upravo izašla iz auta sa navijačicama. A danas idem u novu školu. Zamislite, Zelena je uspjela da nagovori Dijanu da ide u ovu školu. Zelena, molim te, nemoj da trčiš za našim momcima. Devojke, vaši momci nisu po mom ukusu. Zelena, hajdemo u školu. Pa, momci, hajdemo u školu. Ali zapamtite, vi ovdje trenirate, znate. Da, i ne muvate druge devojke, okej, Maks? Ne. U redu, momci, hajdemo u školu.
dobrodošli u našu novu školu. U Dijaninu školu. Obećavam vam, ako se budete ponašali kako treba, ova škola će vam biti najbolja u životu. Ovde su najbolja pravila za tinejdžere. I moje škole će da pobeđuje na svim košarkaškim takmičenjima. A vi ćete imati najbolje školske uspomene. Hoće li srednjoškolke da idu u ovu školu? Prosti, ti samo misliš na uspomene sa srednjoškolkama. Ne, ne. Dosta priče, hajde da vidimo našu novu školu. Da. Devojke, izgleda da Zelena flertuje sa našim momcima. Zelena! Pa ljudi, sada vam savjetujem da svako uzme svoj ormarić. Jee, da. Kako je to strava! Tako ljudi, ovo je moj ormarić. Artima će biti pored tebe. Ljudi, ja trebam dva ormara. Ostija, ja ću biti do tebe. Ovo su naši ormarići. Devojke, onda će ovo biti naši ormarići. Da. Da, mi smo navijačice. Pa moj ormarić će biti poslednji, tako da svaki momak prođe pored mene. Slušaj, Zelena, imam ideju. Družit ću se sa tobom, a ti nemoj flertovati sa mojom kukavicom. Opet ću ti ponoviti, Julija. Tvoja kukavica nije moj tip. Ko je tvoj tip? Moj Artion? Ili moj Patrik? Devojke, ja volim sportiste. Dijana, možemo li da razgovaramo? Šta je bilo? Ne ovdje, hajdemo u WC. Okej, Jano, šta se desilo? Reč je o Zelenoj. Nije trebalo da je dovedeš ovamo, Dijana. Da, Dijana, slažem se, ponaša se jako loše. Pa, šta se desilo? Čula sam kod ormarića da Zelena voli samo sportiste. Pa onda nije ni čudo što je htela u ovu školu. Pa, šta sada da radimo? Dijana, kako to misliš šta sada da radimo? Nije bilo potrebe da je dovedeš u školu. Vidi šta se dešava. Kamp je završen, ali njene simpatije prema momcima nisu. To će vola Dijana izbaciti tu Zelenu iz naše škole. Ona će trčati za Brovastim i za Smajlikom. Devojke, zar ne razumete? Ne mogu prosto da je izbacim iz škole. Zašto, Dijana? Ovo je tvoja škola. Dijana, pa ti si ta koja donosi odluke. Devojke, ovo je moja škola. Škola navijačica. Nije škola za izbacivanje učenika. Zato ne mogu prosto da je izbacim odavde. Dijana, ako ti ne možeš, mi možemo. Devojke, imam ideju. Radimo to ovako. Ako vidimo da Zelena flertuje sa našim košarkašima, ja ću već nešto smisliti. Razumete? Obećavaš. Devojke, obećavam. Upozorile smo te. Molim, možemo li da razgovaramo? Naravno, Smajlik. Šta ti radiš ovde? Idem ovde u školu. Ja nisam dobar kao Dijana, ja ću ti izbaciti prvom prilikom ako nešto budeš radila. Smajlik, šta ti je što mi pretiš? Ti si ljubazan dečko. Max, vidi, Zelena već flertuje sa Smajlikom. Ne možemo to da dozvolim. Da, ajde da vidimo o čemu Smajlik, se radi. Smajlik, znam da nisi ravnodušan prema meni. Dijana, ja imamo divnu vezu, tako da odustani. Zelena, opet flertuješ sa Smajlikom. Zelena, niko od nas te ne voli, zar nisi shvatila? Dođe, vola, momci, prvi dan škole, ja vi već galami. Na mene, meni se svi sviđate. Zašto se ja ne sviđam vama? Devojke, pogledajte, Zelena već flertuje sa košarkašima. Da, bolje nego sa našim momcima. Zašto je Dijana dovela ovamo? Ura! Pa ljudi, jeste li spremni za početak nastave? Da! Znači, 10G ide tamo, a 10A ovamo! Idemo! Ljudi, lajkujte i pretplatite se na kanal i čekajte nove cool epizode. Mi moramo na čas, ćao! Znači, ljudi, mislim da idemo tamo. Ne, ja sam mala, ja ću sesti napred, a ti pozadi. Okej. Okay. Košarkaši, baš je cool što smo u istom razredu. Zelena, muka nam je od tebe. Dođevalo, ne mogu da verujem. Kukavice u razredu sa navijačicama. Ne samo kukavice, i moj Artion isto. Ljudi, lajkujte i pretplatite se na kanal. Očekujte nove školske epizode u školi navijačica. Ali to nije sve, niste još upoznali učenike. A ja se nadam da će to biti momci. Znate šta, navijačice, ne želim da budem poslednja. Otići ću još na ovom odmoru da se upoznam. Vidi Nastiju kako je divlja. Da, kažem ti. Vidimo se posle. Devojke, naši ormari bit će jedan do drugog. Ne, okej, da. Pa, luzeri, dobrodošli u novu školu. Dijaninu školu. Obećavam vam, ako se budete ponašali lepo...